Šilovica, šilovica, okačila nam se žica, opa, opa, žica, nek se cepa slamarica žica. Ej te u pičku, mami. Evo ga. Ivahun. I ono potkivano kjede švezujing majku li ti jebem breću i mrljavu žutu pičku. Pazi. Gore na stepenice kod kuće. E jebem u materu. Zabao nam je igle za pletenje u noge. Pa de mamu mu jebem. Idu tri pičke mamine. Kad ja ne vidim. Tako mo... Šta se desilo, Sifončina? Pa jebi ga šta se desilo, čemu tri pičke matere? Hoću samo i šta ću pušiti. Ne znam gde ću, šta ću, ko ću šta ću. Jebo mi mater uzduži pop, ko da sam testo me razvlačio. Pa šivo šta ti je bre čovek. A što su morali da me umrtve sad? Sad kad sam trebao da im dadne, da jedu malo meke kruške. Ja igram ja zubo. Jedeš mi govna. Nemoj sa mnom da jedeš govna majmune jedan. Pa šljivo sunce ti. Pusti Slavu. Pa jebo mi mater uzduži pop, ko da sam testo me razvlačio. Pa jebo te od... Završio sam predzadnji u pičku mater. 25-20, 8 krapčura, 1 defender. Majke nim ves... Što bacaš govno jedno? Ma šta bacaš, šta me pališ? Jevo... Nemoj mi stajati, majku ti jebem. Pičko jedna. Pršu pičku matnu. Ma marš bre! Daj mi još ti ripuj. Ideš u pičku, maminu sa snajperom. U dupe te jebem, majmunsku. Pa ideš u pičku, ma jebem ti mater kampersku sad. Prš majku ti jebem sada. Ja sam na drugoj strani, jeli, da uzimam... O, on me ubio jebote, on me ubio, ej! Prš u pičku, maminu. Evo, odigraj ti jednu bez mene, ode ja jest. Ide mi ja isto jest, nisam ništa srao. O, jeo. Ja moram jest da bi mogao sad. Gde? Evo, ubili smo ih sve. Evo ga! Udara me, jebem u majku ja. Jebem ti mater! Jebo te i luk i crni beli. Mislim luk i strela. Pička ti materna. Ti jebe materu pičku. Vidi, pogledaj ovo. Uuu, 7-3. To macane, to mi reci. Ti jebem u glavu ubio. Pa jebe vam mamu u pičku. Pa marš bre. Pa marš u pičku maternu. Jebem ti mater mađarsku. Prš u pičku maternu, govno jedno. I jebem ti mamicu u pičku. Jebem vam mamicu. Vidi govne te jeblete žice i nabijanje. Mrš u pičku maternu zemlju. Mamu svoju tako nabi. Ne vredi, ne znam šta me ubilo. Evo, ne znam šta me ubilo. Pa ja ubio govno ovo. Ide u pičku maternu.